女士们、先生们、各位好朋友，今天对西城而言是非常重要的这样一个日子。就在刚才，在大家的见证下，我们北京市西城区和贝尔格莱德市弗拉查区正式签署了双方友好合作的意向书。prisustvovali i osvjedočili se potpisivanju memoranduma o razvoju prijateljske saradnje i prijateljskih odnosa između opštine Vračar i opštine Sičen. 这标志着我们双方的友好交流合作将从此翻开新的篇章。To potvrđuje da će naša prijateljska saradnja od danas otvorena nova stranica naše prijateljske saradnje od danas. 这一成果的取得是在中国驻塞尔维亚大使馆和贝尔格莱德市共同推动下促成的。Ovo je rezultat zajedničkog rada i napora predstavnika ambasade Narodne Republike Srbije u Kini i predstavnika gradske vlade grada Beograda. 它也是中塞两国关系不断深化和发展的一个重要成果的体现。I to je jedan veoma značajan pokazatelj i rezultat produbljivanja prijateljske saradnje između Kine i Srbije.这对于我们双方深化了解、深化友谊，我相信将起到非常重要的促进作用。I mislim da će ovo biti značajan podstrek za razvoj i podsticanje razvoja međusobnog razumijevanja i međusobnog prijateljstva. 今天就在今天上午，我和区长先生进行了非常愉快的交流会晤。Danas prije podne sam imao jedan veoma uspješan i plodonosan sastanak sa predsjednikom gradske opštine Vračar. 我们都有一种相敬恨晚的感觉，感觉彼此有很多共同的话题。U tom razgovoru otkrili smo da imamo mnogo, mnogo toga zajedničkog i veliku bliskost. 那么从今天开始，我相信按照双方签署的意向书的要求，我们两地不管是在教育、卫生、文化、历史文化保护啊，这个城市规划建设管理以及青年交流等多方面的合作都会陆续展开。I potpuno sam ubeđen da ćemo u budućnosti moći ostvariti uspješnu saradnju u oblasti obrazovanja, medicine.Urbanizma, komunalnih usluga, kulture i tako dalje. 我们将认真按照双方这个意向书的要求，进一步把各方面的工作做细做实，促使各项交流扎扎实实的展开。Mi ćemo se potruditi svako sa svoje strane da svoj posao odradi što detaljnije, što bolje.Kako bismo opet svako sa svoje strane postavili našu saradnju da se dalje razvija i da se dalje produbljuje. 通过这个双方的交流合作呢，彼此取长补短，互相学习，共同推动发展。Potrudit ćemo se da kroz našu zajedničku saradnju uzajamno učimo, međusobno nadopunjujemo nedostatke, koristimo prednosti i da na taj način razvijamo saradnju. 共同造福人民。Da zajednički doprinesemo blagostanju naših građana. 共同为我们两国的这个合作不断深化，来添砖加瓦。Da značajno doprinesemo produbljivanju prijateljstva između naših dviju zemalja. 良好的开始是成功的一半。Kvalitetan početak je pola uspjeha. 今天有这么一个非常好的开端，我相信。我们一定会在我们的共同努力下，一定会取得很多丰硕的成果。I vjerujem da ćemo uz ovako dobar početak u budućnosti imati uz naše napore u budućnosti imati veoma uspješnu saradnju i veoma uspješan rad. 借这个机会呢，我也特别邀请这个弗拉查区的这个好朋友们，能够有机会有时间到北京西城去做客。
I iskoristio bih ovu priliku da pozovem naše prijatelje iz opštine Vračar da dođu u našu opštinu Sičen da budu naši gosti. 在那里我们将正满而过头欢迎大家。 I zaista od sveg srca želimo dobrodošlicu našim prijateljima. 谢谢。